Ćao Milice, došla si ovde da podržiš Borisa Obreškog, da li i ti kosu sređuješ kod njega? Da, pa ne, ja ga volim, a ne samo da kosu sređujem kod njega. Tako da Boris je za mene jedna posebna osoba, posebna ličnost, poseban frizer i prijatelj pre svega. A kaži mi, koliko ti kao žena vodiš računa o kosi, koliko puta, na primer, nedeljno posećuješ frizera, da li to svaki dan ili... Pa ja kosu ne perem po nekoliko dana, ali što je zdravo ujedno. Volim da odem kod Borisa. Boris je jednostavno čaroban i zna boju da ti pogodi, onako vidi se iz priloženog. Kad vidim ove kose i boje, prosto se oduševim. Izvinjam se što gledam, ali jednostavno idu oči prema njemu. Tako da on je jedan čarobnjak. Ja mu hiljadu puta kažem i kad se slikamo da je jednostavno čarobnjak kad je boja kose u pitanju. Plava boja kose je propoznatljiva za tebe. Kaže mi, da li si nekada razmišljala da pređeš u neku tamniju boju? Pa kada sam razmišljala, ja sam prešla, tako da sam napravila kiks života. Ne bi se više osudila da budem... Znaš kako kažu, kad ne znaš, želiš neku promjenu u životu, ti prvenstveno i prvo menjaš boju kose. Tako da, evo ljubav, sad ću. Tako da ne želim više nikakvu promjenu, što bi rekli, našla sam se dobro i snalazim se dobro u svojoj koži, tako da mi sada boja kosa savršeno odgovara i posljednjih meseci kad god odem da me ofarba, ja svaki put kažem, pa nije moglo lepše, nije moglo bolje, jer opet ja imam taj veliki, težak, crveni pigment i onda teško to izlači bez da me blajha, ali super, volim ja to. Nije mi bitno što ima nekoliko boja plave, ali plava je plava. Evo, ja moram da te pitam, u posljednje vreme stalno si na meti medija. Koji te od nekih naslova u posljednje vreme najviše pogodio? Pa iskreno ti kažem, ne čitam novine, pa uopšte ne znam ni kakvi su naslovi. Novinari me vole, ali me narod je podeljen. To sam primetila kada mi šalju poruke, tako da ne mogu nikome da zamerim. Srećna sam zaista što ima ljudi koji me podržavaju, bez obzira šta čovek radi u životu. Malo pre sam i rekla, to ne mora da karakteriše njega kao majka. Zameraju mi što sam otvorila OF, a majka sam. Pa ja kažem hiljadu puta, Bože, ljudi moji, jel vi razmišljate da je cela Amerika otvorila OF, jel treba neko da im pošalje poruku i da šalje poruku i govori kakav si ti majka. Dakle, to mi je postalo i suludo i presmešno da te neko osuđuje, pošto ima mnogo većih stvari za osudu. Ja sam čovek, nemam prava da osuđujem nikoga, jer opet ja nisam bezgrešna. Kao i svi mi. Htela sam ti pitam, evo, imala si jednu neprijatnu situaciju u jednoj emisiji sa jednom voditeljkom, u pitanju je Sanja Marinković. Kaži mi ovako, kako si se ti osjećala u tom momentu? Jel si ti to shvatila kao neki napad na tebe ili si onako kao pravi profesionalac? Mislim, ti si ti to sve lepo i odreagovala i to. A smatraš da to bila dobronamerna ili nedobronamerna kritika? Pa mislim da Sanju uopšte nisu shvatili kad je ona to rekla. Zato ti pitam da nam objasniš, jer uglavnom je narod podeljen što se toga tiče. Jedni kažu Sanja je dobro rekla, drugi kažu da je preterala, pa me zanima kako ti kao akter celog toga. Pa nisu ljudi shvatili uopšte suštinu, jer Sanja i ja smo popričali pre emisije o tome, tako da oni nisu shvatili suštinu i ona zna kakva sam ja majka. Tako da meni je to najbitnije, meni nije bitno da li će neko da me osudi ili ne osudi ili javno nešto kaže, jer tuđa mišljenja me nikada nisu interesovala. Jesu na početku moje karijere, u stvari kad sam ja i kao kapiten je da je jedna zlatna generacija osvajala te medalje silne i postala negde popularna zbog toga. Tako da, tad su me mišljenja pogađala kad mi neko zameri na neke gluposti, a nije bilo ovoga što je sada. Tako da, ne mogu Sanje da zamerim, Sanja radi svoj posao. Možda se pogrešno izrazila, ali opet... Znam ja na šta je ona mislila vrlo dobro. Tako da ja sam se i na to sve našala i rekla još uvek nisam, nisam još to počela da radim, još uvek nisam to počela da radim. Mislim, smešno mi je dokle se ide i smešno mi je o čemu se priča, ali Bože... Možda shvatiš da to intrigira medije, da se ti... Medijima uveći. I obožavaj, pa naravno, ja što više bežim od medija, to mediji sve više i više hoće da sam prisutna, ali ja sam se iskreno i malo umorila od toga, zato ih izbegavam. Meni to uopšte nije potrebno i, izvinjam se, čupa me, dete. Ja, Zindi je presladak i toliko... Baš ime. Ćao. Kaži, čao. Molim. Ajde.
Nađimo. Evo, naći ćemo, evo. Moram da pitam da li je Sinčić talentovan za sport? Da, on već igra fudbal. Hajde, sedi ovde, molim te. Sačekaj naš pitanje. Evo, nećemo mamu još dugo da zadržavamo. Evo, bukvom vam daj još jedan minut. Ne može više. Ne može više, pa znam koji sva deca. Hoćeš samo da završim. Samo da završim. Ja moram da te pitam da li si emotivno ispunjena i da li je neki muškarac ukrao tvoje srce u posle. Pa, to me svi pitaju, ali ne želim ušte da pričam o ljubavi. Ispunjena sam, to je najvažnije, i mirna sam. Koliko god da pričam o ljubavi, uvek se nešto desi što me poremeti i što jednostavno me razočara ili povredi. Tako da ispunjena sam, što je najvažnije, u svoje dete, koja majka ne bi bila ispunjena. Iako je Sanja tada u emisiji pričala o tome da li žene mogu bez emocije, bez muškarca, bez toga svega, ja jednostavno sam uvek govorila ne, meni nije jasno kako žena, zar nije prvenstveno ženi potrebno da ima muškarca koji će da je čuva? Zar nije ženi potrebno da ima muškarca koji će da je voli, da je čuva i da je poklanja svu moguću pažnju? Reci mi, evo, mislim, moram da te pitam, sad ti možeš ili ne možeš da mi odgovoriš, da li je ovaj otac tvog divnog sina u kontaktu, da li se brinu oko njega? Ne, njega nema sve već 5 godina, sve na meni i ne treba nam iskreno. On, ja sam njemu objasnila kad me u 4. godini pitao gdje je moj tata, ja sam njemu objasnila zašto tate nema i komu je tata. Od tada me više nije pitao, tako da srećan sam i zbog toga. I opet, žao mi je, ne mogu da kažem da mi nije žao, ali bolje, znaš kako kažu, bolje da nema oca nego da ima takvog. Jel planiraš negde da ga vodiš uskoro, hoćete negde na more, na neki izlet? Idemo za Ameriku. Idete za kada? Pa na leto. A idete, ideš ti nešto ovako ili živi? Idete da uživi. Da. Hoćeš da ga vodiš u Disneyland? Da, pa jedno čeka to, jedno čeka. Hvala ti Milice puno, nećemo te više zadržavati. I sin ti je prelep. Hvala, divni ste.